Evo vidite, dole nekako nešto popravlja, a ja sam uzela ovu kantu. Ljudi, vi se svi pitate šta ćem, a sad ćete da vidite šta će se desiti. Pošto onako je toplo, sad ćemo mi njeg fino da, da ga iznenadimo. Nadam se da me ne čuje. Idemo, ljudi. Ljudi, moram bježati, ovo je scena. U kojim pravcu hoću? Idem gore. A nije tu, ostavio sam ga gore. Sad ćemo i mi nju morati. Ja vlaga. Sad ćemo i mi nju. Raja, sad idemo da vidimo. Ne, nis normalan, Bogom, nema šta. Bogom. Nemoj mi, brate. Da te ne ganjam. Ej, neću te više nikad. Vočko, da te ne ganjam, stani ovdje. Ne, neću te više nikad, ej. Stani ovdje. De, premaš izvinjenje. Ne, pa ja ću tebe upati, ja ću tebe uložiti. De, ja pošla sam šljive, nemoj, bo, pa moram maka izać, moram. Ne, ne, ne sluča! Aaaa, nisi normalan. Boga! Nisi čist, Boga. Dupli je sad. Ej, gotov si. Večeras kad budeš spavao, vidit ćeš šta će biti s tebe. Daj vam sad ćeš vidjeti, sad će ti kosa, vidi ljudi, vidi ovo života, ti kosu si mi sve. Neko sam, bo hajde, super je, 4 stepeni, što ima vezi. E, gledaj to ovo, raja sam, hoće žena osladlu još. Ajmo. Ovo je voda nije iz bazena, nego iz česme. Hladno. Pa što nisi malo lice? Ne, vazi, sad sam lako, idi malo lice. Dosta ti je. Zela mi sad cijeli dan. Veliki zelan i veliki pozdrav, kako vidite, ja sam ljudi ko miš. Na početku me iznenadila stvarno hladna voda, pošto iz česme kanta je bila puna hladne vode, tek došla voda, pa ono kad otekne, pa mislim kad malo oteče. Kad otekne. Ne, kad oteče voda, htjela sam da kažem kad oteče voda i onda je nasuo punu kantu, ljudi, i na mene sasuo. A sad mi se oslabilo, znate, prvi put ono vas, kako se kaže, boli vas ti neki trnci od hladne vode. A jupolka to sve. Ali kad naviknete, jupolka za sve znači. Jupolka za sve. Čak sam vidjela neki snimak ovdje, beba se kupa, vidi, u jupolki stoji, ja mislim ma, neki ukrajinski nešto. Za branje jabuka, viš gore jabuke. Kad budemo trebali pobrati onu jabuku gore, kamer vam pokaže onu jabuku gore. Kad budemo trebali pobrati jabuku i upolka tu odrađuje svoj posao. Obavezno ljestve. I ove ljestve će i trebati. Na zastepenje. Jake sti ljestve. Oček si ovo, jesi ovo, šta si ovo skovo, od nekog kreveta, jel? Što više neko treba. Od vrata, to dva štoka od vrata. Pa nema veze, hajde, uvijek se za nešto može iskoristiti. Ja kažem, svaka ljudi, daskica, svaka letvica uvijek za nešto treba. Jel ono kad uđu, kaže, hajmo mi sad da bacimo ove daske, da bacimo ove letve. Nemojte bacati, nikad se ne zna, možda budete kuću pravili pa onda šalujete. I nekad morate ići komšiji da posudite, a i komšija je izložio. Ili vam taj dan nije raspoložen da vam posudi. Iako ovaj, dosta opet ima dobri komšija koji posudi. Ja se sad kupa, Danijel. Ti bi se kupo, jel? U bazen da ropim. Joj, vidite, ljudi nekako se osvježio, sta i njem sad u bazen da se kupa. Samo da znate, kupali smo se sa Indom, smo se već osvježavali, pošto danas smo bili planirali, htjeli smo da idemo na kupanje. Stvarno, ljudi, bilo i danas plus 40, ludnica. Ja sam, ljudi, bila i na pijaci, svi vi koji niste gledali moj video prethodni, znači, pogledajte, obavezno, baš je bilo onako ludo, zabavno, ja sam se, ljudi, lijepo provela.
Odlično, ja odim. Pijat se provela. Jesam. Pa mislim, družila sam se lijepo s ljudima, bili su fini, bili su prijatni, ljubazni, o svemu smo se ispričali. Biti ćemo fini. Našli smo zajednički taj jezik, ja uvijek kažem. Mi smo i biti ćemo fini. Da. Žike. A što ti nisi išao sa mnom na pijacu? Nisi našto? Tako, gori asfalt, ne. Ja. Sljedeći put znaš ideš. Znaš što? Šarjem te po kupus. Čekaj da kažem, mi vraća kupusa. Draga, kad sam išao na 40 stepeni, na pijacu ja, džonovi otpali mi dozno. Odlijepe se džonovi, ostanu i ne znaš, samo joj, ovdje. Joj, koliko od mene u memićima, one patike. I dole fale džonovi, čovječ. A znaš kad su mi patike ostali džonovi? Svi vi koji niste gledali epizodu, kad smo mi bili na pijaci u memićima, kako to i prije možda, koliko smo snimali? Nekih možda... Pa, prošle godine. Ja. I ljudi, ja sam ostala bez džonova na patikama. Tako da, kvalitet te obuće, aj nećemo sad da kudimo ni jednu prodavnicu. Uglavno, desilo se ljudi. Nekad ljudi napravi neki model koji nije kvalitetan patika, nema tako da su... Nema kvalitetan, u mene su gume otpale. Na felmama, na felmama sam došao. Tebi je izdurala guma. Ne, ne, od auta. I Sarajeva sam felgama došao. Felme ili felge? Kako je? Felma ili felga? Felga, jel? Mi kad smo bili djeca, mi smo gurali one felme od bicikla bez žica, samo ide felga i malo motkice i ono guramo i trčimo. To je bilo raj, raj ovo. E, kad smo kod guma... Babo se mokrio. Ja. Kad smo kod guma, neko večer sam vozila ljudi. Ljudi, vozila sam biciklo, išla sam tamo za Ciljuge do svoje mame. I ja sam došla pola puta, prešla, ja vidim čitavo vrijeme guma nešto izduhuje. Ljudi, guma je totalno izduhala. Ja sam morala se vratim pješke, nije me što ja hodam pješke, nego je već bilo kasno. I sad bila je sa mnom... Bio je neko, haj nebitno, nećemo o tom koji bio i kaže kako ćemo mi pješke, rako fino, isto što se hoda, fino prošetat ćemo, stićemo mi brzo, rako ja za 15 minuta dođem Ciljuge Živince. Nekim ljudima to izgleda kao da je wow, daleko, a meni je to ništa, valjda sam navikla i u kondiciji sam za Ciljuge zato što gore živi moja mama, često idem pješke i volim ljudi da idem pješke i samo nekad navečer kad idem mami, pošto po danu ne stignem, onda ne mogu se navečer sama vraćat. Vi znate svi da nije zgodno, pošto ženska sada ide navečer oko 10, 11, nebitno. Tako da idem nekad s biciklom kad je predveče, a navečer kad idem, znači idem s autom. Jer ko nekad ne može da ide. To je to, hajmo mi se kupat. Idemo da se kupamo. Ništa raja, čao. Čao, hvala vam na ovo. Ništa raja, čao. Čekaj, hvala. Imam ljudi, maš nešto da ispričam. Nema šta šba, hajmo se kupava, to je to, idemo. Ja, to je to, eto ljudi, hvala na gledanju, udarte like, podijelite naš video, ako vam se sviđa ovo naše zezanje, poljevanje, bit će još tu mnogo toga, vidit ćete vi. Idemo mi na panje, kako ću ja Nerku da iznenadim, čao, udarte like, volimo vas puno, Džona i Nerkov, čao. Ajde malo, skosam ono ovako, vidi ono, pa usporano ti budu. Ajde da te zavljamo. Ne možem da, to ti treba.